Brate, ovo više ovako ne može. Što? Šta je bilo, žene? Pa, bilo je, ne mogu ja više ovako, ja sad sve što ti radim u kuću ćeš mi plaćati fino i kuhanje, i peglanje, i sve. Otko tu? Pa, evo ti ja sam tako odlučila, sad ćeš, kad kuham, bit će 20 maraka, peglanje, 20, i ne zanima, sve što ti radim ćeš mi plaćati. Koliko će biti kad budem vod ljubav? Ljubav, ljubav kad budemo vodili, bit će 100 maraka. Čeć, noć 100 maraka, bol ti dao. Ja znam, ako ne budeš imao, neću mi ni voditi ljubav nikad. Aj, snoć ja nekao, kad pratim. Ženo. Ha? Ženo. Te? Meni je pravo da vodimo ljubav. Kako ljubav? Rekla se ti, ako hoš da vodimo ljubav, to je 100 maraka, imaš. Čekaj, vidim. Gdje sam ja, ono, ostaviš pod jastuka. Ako imaš, vojit ćemo ljubav. 20, 40, 50, ja imam 50. Ma kakvi 50, rekao sam 100 maraka, neću. Neću, ne zanima. Jaj, kakve si, bre. Što rodiš tu? Ha? Što rodiš tu? Evo, bret, da ti dadne 50 maraka u zajem kad nemaš crkvu da Bog da. Drž. Znači 50 i 50 stoje. Evo i stoje. Ajde vam.